Martin, izvini Vaco što ti remetim tvoj mir. Došla sam samo da radim. Ona viri da ko nam je gost. Ovdje da se pozdravi sa gostom tamo iza. A dobro dan, dobro dan, došli. Jeste li dobro? I mi smo dobro. Kažu da kada se nešto prospe, kada se desi neka nezgoda iza scene, da onda to bude odlična, kažu, predstava, u ovom slučaju emisija, pa vidjet ćemo da li će tako biti, jer sam ja malo čas kad smo kretali imala sasvim nešto drugo obučeno i tu je bila neka kafa, neko je ostavio, saznali smo posle da je to Vesa, pa sam ja slučajno ovako udarila, pa je to palo sve po meni, pa sam se morala preslačiti, pa dobrodošli, dragi narode! Gost nam je sjajan, pogotovo što je strpljiv i što čeka sve vrijeme iza i dok sam se ja presvukla i sve to uradila. Gledate ga u seriji koju volite svako veče, a sa nama direktno iz Podgorice ili možda iz studija ovdje negdje u blizini nas, stiže Danilo Čelević. S ove strane. Dobrodošao. Jel nam stižeš sa snimanja svog ovdje negdje iz blizine ili iz Podgorice sada? A sada sam ovdje na privremenom radu. Na privremenom radu. Mada često na relaciji Podgorica Beograd. Jel da? Da? Srećeš sam sebe usput. Tako je, hvatam se negdje to, sa sobom. To, da. Usput. Oko, da, tu negdje ideš po više Zlatiboru. Kolima, na Zlatiboru se nađete. Da, kolima, to je negdje moj lakši način. Neposredniji, lakši. Brži, tako je. Nema mnogo čekanja, jeste da traje duže, ali nekako je dinamičnije i uvijek se nešto dešava. A i pitanje da li traješ duže ili kraće. Nekad se desi da kasnije bio i da ode na pogrešnu stranu i nikad se ne zna. Meni je interesantnije. Ja sam inače rođeni vozač i šofer šajbna automobila vam je kao filmsko platno. Tu se uvijek nešto novo dešava, uvijek se nešto odigrava, to je uvijek neki ono happening, tako da... Zanimljiv pogled. Da. Znači kao ono... Sve izgleda u stvaru u životu stvar posmatranja. Nekom je to dosadno, a nekom je inspirativno jer svašta može da vidi. Naravno. A tako valja sve u životu? Jeste. Kada imamo čašu koja je do pola puna, to je ili poluprazna ili polupuna. Nije do čaše, nego do onoga ko to posmatra. Paš tako, kako si? Dobro. Jesi li? Jesam sasvim. A radiš puno, snimate puno. Da, radimo punom parom. Serija će da počne čak uskoro i da se emituje druga sezona. Mi smo odmakli već u snimanju, ali već prvih dana oktobra gledalci mogu da očekuju zakopane tajne ponovo. A ti imaš tajne. Svi imamo tajne. Ti ih imaš posebno. Kako? Svašta tamo kriješ nešto. Pa ne krijem, zašto? Kako ne kriješ? Pa vidjeli, gledamo se, svi znamo šta radiš tamo. A dobro, to tamo. Ja sam mislio da me pitaš. Zato me čovjek mogla to gleda. Pa reko, šta znam? Šta je, šta ona zna? Možda nešto zna, da ja ne znam da zna. Pa razmišljaš šta ja to znam? Da. Evo, čekajte sa pitanjima polako. Znam ja za jednu tajnu. Šapnula mi jedna ptičica da ovaj Danilo ima tajnu da govori fantastično stihove i da pola Podgorice padne u trans kada on počne našeg druga Rokija Rogošića da recituje. Može, ali nemojte odmah, čekajte, da se opusti čovjek, da ga malo razgalimo. Odmah ste ga napale žene, polako. Pa ne, ja sam mislila da ga zamolimo, on da se pripremi. Da se pripremi? Pa da, mi ga zamolimo da nam kaže neke stihove, on se pripremi umeđu vremenu i kad mu bude zgodno, kaže neke. A lakše pristane kad ga malo razmekšava. Kako ne, to nije mudro. Kako god. Jel' tako? Ja sam se pripremao ovdje da spremam neko jelo i to mi je baš onako bila neka mora, jer kuhinja negdje nije moj prostor. Ja sam što se tiče kuhinje, ako ste vi praktična žena, ja... Teorijski muškarac, znači, u tom smislu, definitivno to nije moj cup of tea. Mada i spremanje jela može biti poezija. Kada se u to utkaju emocije, ljubav, potpuno drugačiji ukus dobije. Što znači da će biti malo i poezije? Ja ću dodati to što mogu, rukama se čudo čine. Hajdemo do kuhinje onda. E sad, za širu javnost gledali su te ljudi u raznim serijama. I Budva na pijenu od mora, i šta je to još bio, Gdara iz Jasenovca, i... Pomozi mi. Biser Bojane. Biser Bojane, tako je. Evo sad, Zakopane tajne. I u pozorištu, to sad je nebrojeno predstava. To bi trajalo do sutra da priču. To mi je primarni posao. Da. E, ali sad te šira javnost upoznala kroz ovu seriju i nekako si tamo ozbiljan. Koliko imaš sličnosti? Pa je, kako ne, pa evo i sad sam ozbiljan. A jesi ozbiljan, ali tamo si onako biznismen koji je onako sav, onako. Ali
Trudim se da to... To znači da si dobar glumac. Iako me vidite da je to tako, iako smatrate da je to dobro... I kako nije? Da ja radim svoj posao, onda dobro. Eto, to mi je neka satisfakcija. Hvala vam. Evo, ovde ste vas dvoje. Je li tačno da se znate 30 godina? Pa skoro. Skoro? Da, skoro. Znamo se negdje iz 90-ih godina kada smo snimali jednu mini seriju za televiziju Crne Gore, zvala se Čuvari plaža Jadrana. Od tada smo sarađivali još na par nekih projekata i zaista bio sam radostan kad me Milica pozvala da budem partner u seriji Zakopane tajne. Jeste, prihvatio sam a priori, znači bez prethodnog čitanja teksta, bez svega kako odmršaci ti zovete, znači dolazim na neviđeno, pa ćemo da radimo. Pa ćemo da radimo, da. E sad ono što ti najteže pada. To mi je najlakše. To ti je najlakše? Samo mi kaže kako se zove ovaj recept. Nešto, ja sam zapravo... Sad mi kažeš da pranim. Zapravo sam... Čekaj, da ne pogriješim prvo slovo. Ajde. Keksići, jel tako? Keksići? Dobro je. Dobro. Ubo sam prvo slovo. A kakvi? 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 Sa karamelom nešto. Oho! Sad pokušam da sjetim koji su sastojci. Karamel keksići. Dobro. E sad ja to pamtim, ovaj recept, i sad će ovo izgledati ozbiljno kada ja ovo stvarno znam. Kao glumački niz postupaka. Jer gluma jeste zapravo niz radnji postupaka u određenom odnosu. Pa si ti to tako zapamtio? Tako sam ja to zapamtio sve po tim postupcima. A prvi postupak je da uzmemo puter, maslac. Teško da ti je to neki puter. Jeste, bio je, ali ovo mu je drugo agregatno stanje. Znači, ovo je sad već neko istopio prije mene. Hvala, ko je pomogao u ovome. Znači, uključi se ringla. Ne može puter biti ovako taman. Jeste, samo moment. Mogu li ja da svoj recept prezentujem? Evo ovako. Znači, stavi se puter. I taj se puter topi dok se ne istopi do boje karamela. Jesi siguran? Tako su mi rekao. Tako su mi rekao. Budu pomirišen. Izvolite te. Stvarno miriše na puter? Pa kako da takav? Dobro. Onda se uzme šećer, žuti šećer, to se sve saspe u taj Žene, puter. Pomažite za koliko šećera? Pomiješa se. 100 grama. 100 grama škurog cukra. Ako ste razumijeli šta je to. Cukar, pa hej. Tamni šećer, škuri cukar. To škuri bi cukar. Na starocenogorskom tako bio. Onda se doda jedno jaje. Jedno ovdje jaje. Se izmiješa. A ti treba vatra još ili to ne treba više? I tu ne treba. Sa vatrom smo završili, pa nismo ni počeli. Neko je to prije mene završio. Pogledajte vi kakav je čovjek koji živi blizu mora. Pogledajte koliko je tam Noput i dalje. Pa znam, ali blizu mora. To je za ove beogradske kilometraže jako blizu. Pa i jeste, da. To je tako, od moje kuće uru vremena do mora i to. Pa to ti kažem. Ovo se zove bourbon vanila. I ona se uspe. Pa molim vas. Bourbon mene onda vuče na konjak. A ne na šećer, bilo kakav. Bourbon vanila i ovo se sve tako lijepo izmiješa, sjedini, da postane jedna integralna cjelina. E? Eto, to je to. A onda? Brašno je tu u količini? 275. Pazite, nemojte bude 280 ili 270, ovo mora. 5. Tačno. 275. Brašno. Jeste. Zatim gustin. Koliko žene? 25. I soda bikarbona, može ovdje kao ono jedna. Ona, što bi rekli Hrvati, žrličica. Dobro. To. To je to. U to se doda i neka ukusna čokolada, koja ne znam koliko ima, ali ima manje za ovo što ću ja da pojedem. 100 grama. Vrlo ukusna, sad nema, ima možda na 90. 97. Uvijek se. Onda se sve to također promiješa. Aha. Ali uključam rernu među vremenu. Ne, polako. Imamo mi do rerne da divanimo puna 3 sata. Sad ćeš vidjeti. Ne možemo to. Ovo se inače zove, opet da ne pogriješim prvo slovo, je li keks? Je li tako? Keks. Ovo je keks s predigrom. Znači, 3 sata. Jeste. Eto. Sad se to negdje otprilike sjedinilo. I onda sjedinjujemo. Dva naša procesa u jedan. Znači, ovaj maslac za koji nisi vjerovala da je to sa svim ovim sastojcima koje sam unutra stavio i sjedinio sa ovim brašnom u koje je dodat gustin, soda, bikarbona i one čokoladne. I sad je sreće što je sve zapamtio.
sve to lijepo dodamo. Inače, ali teško učiš tekst, scenariju? Pa evo, kao što vidiš, ne. Zato te pitam, primetila sam da si brzo zapamtio recept. Pa da. Znači, lako ti ide. A koliko improvizuješ, koliko ga menjaš kada... U ovoj seriji vrlo malo. Malo? Zbog toga da, jer Žarko insistira da se taj njegov tekst interpretira onako kako ga je napisao, sa razlogom, jer je ta serija velik sistem. Sad zamislite koji bi tu krenuli da improvizuju 80 glumaca. Na što bi to ličilo? Da bi na kraju dobilo onaj kontekst koji nije prevashodno planiran. A koliko ti je zanimljivo sa... I sa kim se najviše u stvari družiš tamo? Ko ti onako i privatno da kažeš, e, baš nam je lepo, mogli bi... Pored Milice, za Milicu znam. Ja moram da pohvalim moje kolege, zaista iskreno. Zato što su prije svega zdravi i normalni ljudi. Čula sam da vam je dobro, inače, ekipa i energija. Jako tačni u poslu. Trude se iskreno od srca da daju sebe tom projektu. Zaista, ono što se kaže, nemam grke nisak i nikad nije bilo ni male trzavice. A eto, ono, svakodnevno smo tu bili 5 mjeseci, evo sad ćemo... Opet. Dok bude trajala ova snimajuća sezona. A koliko imaš vremena onda da odeš uopšte do kuće, do Podgorice? Kako sa predstavama uspevaš tamo? Pa idem. To nisam zapostavio. Igram redovni repertoar u Crnoj Gori. Jeste to predstava koliko imam. Zaista uprava Crnogorskog narodnog pozorišta i prethodna i ova aktuelna imala je razumijevanja za mene. Za ovaj moj angažman u Beogradu. A ja s druge strane... Želim da pokažem ipak neku i odgovornost na svojoj matičnoj kući iz koje jedem hljebe od 26 godina već. Znači, toliko mogu da dođem, da me ne mijenjaju u predstavama, jer znate kako, može gluma da se zamijeni u predstavi. Možda to publike ne osjeti. Ali to na jedan način devastira pomalo predstavu i projekat. I to baš i nije dobro da se radi. E, ja se trudim da onako imam jedan dobar etički pristup svom poslu i da koliko mogu stignem i to da radim. Baš lepo, bravo. Nadam se da uspijevam. Bravo. Čekaj, šta je sad ovo? To je Yamaha XTR 120. Ama, šta radiš ti na motoru? Pa, slikam se. Mislim, vozim. A kući šta s tim? Ja u frižider. A ja u frižider, onda dobro. Moramo malo da ohladimo situaciju. Okej, u redu, ohladi. Karamelice također idu u frižider. I karamelice idu u frižider. Da, zato što se one kasnije hladne, lakše formiraju. Okej. Onako kako je to potrebno. Eto. I sada, kao da napravimo neki lažni protok vremena, 3 sata ovo treba stoji u frižider. 3 sata? Kažem ti, polako, sve je proces. Pa šta ćeš sada radiš onda? Pa hoćemo opet tamo iz aparata. Da nećemo, da prospam još jednu kafu, ne pa da mi dala veta. Imaš neki motor pa da se vozim? Da se vozim. Što si obučena ovaj za motor? Jesam, baš sam obučena za vozim. Jel ti inače... Oče, ovo, ćeš da pa... Gde si krenuo ti? More? Ne, to je bio neki off-road rally po plaži ranije, prije nekoliko godina. A gde je ovo? Ko je to u Ulcinju? Ulcin, jeste. I čekaj, vozi se tako motorom po pesku? Pa da. Svašta. I takmičite se tako? Ne. Ja ne volim takmičenje. Ja volim više harmoniju sa prirodom. To je nešto drugo. Ja se tim bavim onako rekreativno. Za svoj merak. I osim po plaži, gdje još voziš? Pa i putevima i bespućima. Žene, hoćete sada? Evo šlagvort za Vitu u poeziju. Jedan stih kaže: drumovi uvijek nekuda vode, a ja sam nomadskom glađu proklet. Poezija. Šta biste? Ja bih nešto od Vita. Od Vita? Jednom, kad bude veče, kad budeš sama i bude neka kiša lila, jednom, kad oko svojih usana nađeš tuđi osmijeh, mila. Znam, bit će ti teško, a mene neće biti da ti u tom času što god kaže. Biće jedno veče, jedna kiša i ti koju sam divno umio da lažem. Hvala, u pravu ste bili. Dobro je što smo ga naveli.
Ali ovi crnogorski motociklisti, je li istina, svi pišu poeziju. Evo i ti pomalo pišeš i pomalo motori. Da, čuvajte se bajkera i pjesnika. Je li tako? Svi su. I prošlo je 3 sata. Prošlo je 3 sata kao tren. Vadimo iz frižidera. Stvarno jak frižider. Ja, jači od vremena, veš. Da. E, sada dolazi na red. E, šta sad ide? Formiranje kolačića. Izvadimo, znači, ovu smjesu. Koja je hladnija nego što, okej? Hladnija je, dobro, ona sad nije dovoljno hladna, ali izborit ću se sa njom. Kad je hladnija, onda se lakše formiraju. To, bude kompaktnija i sve to, dobro. Bude kompaktnija. Onda uzmemo jedno parče toga, otprilike koliko smatramo da će biti... Mogu ja malo i da probam? Samo, sada možeš. Sad mogu, hvala. Otprilike to? To je to. To, dobro. Uzmemo, znači, ovu jednu karamelicu. Dobro. Na sredinu? Znači, utisnemo je to otprilike negdje na sredinu i okolo je zatrpamo, znači, unutar. Sve kad ti kažu ovi tvoji iz pozorišta, nama ne praviš ništa tamo. Pa, evo, ponijeću im odavde. Ponesi. Ali dobro, sad sam naučio, pa mogu. E, i to se ovako, kao te grudvice, kao te loptice, slaže u pleh. Aha, znači baš napravim da ne spljoš... Ne, ne treba, ono kasnije u procesu pečenja... A, ona padne, aha. Jeste, ona se formira. I važno je praviti tu neku distanciju između njih. Zato što padnu. Zato kasnije tako je da se ne zalije. Jasno, jasno. Dobro, hoćeš ti ovo dalje sve da... No, ne moramo, to smo samo pokazali. Daju sad dalje kako se pravi, ne moramo sad sve. Dobro. Pa sad ostavi, dobro je, pokazali smo. Ajde. I sad bi tako išlo sve do kraja, naravno. Vi ste vidjeli proces, mi smo pokazali. Sada ovo ide u rernu. Na koliko dugo i na koliko stepeni? Na 200 stepeni. I peče se otprilike oko 15 minuta. 15, znači ne više. 15 minuta, jasno. Kad je gotovo, nakon 15 minuta. Nakon 15 minuta. Prošlo 15 minuta. Prošlo je, prošlo je. Vrijeme sa tobom leti. I sa tobom, Nataš. Keksići, karamel, gotovi. Gotovi, keksići, kolačići. E sad. Ajmo. Tako je, pošto mi uskoro moramo da pređemo na onu tamo stranu. Hoćete da probate? Nego šta? Može, 200 dinara komad. Izvolite. Da? Ja moram da odbogu novčanika. Ne, može kartica na slobodne. Može. Izvolite. Dobro, jeste vi. Hvala. Nataša, ajde, molim te, probaj. Ja mogu malo da, ja neću moći punih usta, pričat će sve. Ajde. A ti onda? Dobro, jako nešto ostane za mene. No. A, jesam dobro to? No. Kako sam napravio ovo? Ipak nešto praviš ti u kuhinji, nije baš, ne bi mogo da napraviš ovako da baš nikad nisi u kuhinji. Skoro su dobri keksići. U čaju, mleko, ovo... Živ čovjek sve nauči. Što da ne? Odlični su. Što kažete vi? Majo? Pa danas sam nekoliko simpatičnih stvarčica probala, ali ovo mi se najviše dopada. Hvala. Poezija im je dao najfajnije. Protkal, tako je. Znači, zbog poezije to je poseban. Dobro. Krpi su, lepi su, baš. Za svaku preporuku. Jeste. E pa, drago mi je što ste se poslužili ukusnim kolačićima i poezijom. Sa poezijom. Da, znaš, baš je lepo sa tobom. Dodat ćemo onda u imenu recepta. Kako ćemo? Znači, keksići sa karamel poezijom. Tako upišite recept. Koji ćete naći nakon emisije i na našem sajtu Instagram profilu. Praktična žena. A sada mi prelazimo nas dvoje da vidimo kako lažeš, me zanima. Ja ušte ne lažem. Sad ćemo da vidimo. Evo vidit ćeš. Ajde, jel? Nećete slagati ništa. Ništa? Ne. Ajde. Glumci ne lažu, glumci se samo ponašaju u nekim zadatim okolnostima i vrlo iskreno istinito. Tako je, znam. Da, jer laž nije gluma, laž je glumatanje. Tako je, slažem se, potpuno. Jesi spreman? Uvijek. Ko će prvi? Ja ću, ajde. A ovdje, znači ima nešto, evo. Ovdje su... neke dvije četke. Istina. Istina. Pa rekao sam ti neću da lažem. Eto. Evo.
Je li tačno? Dobra. Uzmo, oni moraju da potvrde. Dobro, ove druge dvije kutije... Ne, ne, prvo sad ja. Aha, pa imam, a jedno to po ne znaš. Da, da, da. Dobro. Ovde imam četke su za zube i pastu za zube. Koja je pasta za zube? Pa ne smijem da kažem zbog reklame. A, dobro. Tačno. Ho, ho, ho. Ja volim da lažem, šta da ti kažem? Ajde, može? Dobro. Ovo je bilo... Moja, inače, moja lakovjernost me često košta. Ali, znaš kako je? Baš me briga. Bravo! E, bravo! Teže onom ko me lažuje nego meni navodno slagano, jel? Bravo! Baš tako. Dobro. Ovdje imam dvije banane. Laž. Hvala. E, ja imam fotografiju na kojoj se nalazim ja. Istino. Jeste. Ne bi o svojoj slici lagala, nema šanse. Sliku svoju ljubim. Ajmo dalje. Dobro. Ovdje imam set za farbanje. Set za farbanje. Da, valjak i onu posudu gdje se stavlja boje. Laž. Pa zašto mi ne vjeruješ? Evo, vidi. O, jes istina. A ja ovdje imam posudu koja je bilo... Ne znam šta, nešto prljavo. Posudu koja je nešto bilo prljavo? To mi ne ide s tobom. Mislim, nikad ne vjeruješ ženi koja laže. Nije bilo nešto prljavo čuturica, ali prljava dozlaga Boga. Pa dobro, jeste. Ne znam gde ste našli ovo. Sve u svemu, ipak si ti mene pobedio u ovoj igri. Svojom iskrenošću. Da. Bilo je, čini mi se, 2-1. Da, ja mislim da je 2-1. Daj, ne, još treba skažem, neću da te lažem, znači sigurica su ti... Ali to su ti žene i opet ne veruju. I opet ti ne veruju. To tako su ti žene, šta tako da ti kažem, Danilo moj. Obrni, okreni, mi ništa ne verujemo. Danila Čelebić, bilo je zadovoljstvo upoznati te ovako sa druge strane. Hvala, takođe.